Ča prije nekoliko dana rekao je Mioni da je zabanično i razveden. Međutim, ekipa emisije Paparazzo Love uhvatila je Aleksića Ča kada je išao u sud da potpiše navodno papire za razvod braka. Aleksića Ča bio jako nervozan, napustio reality program, potpisao papire pa se vratio nazad i onda saopštio Mioni da je i razveden. Sve u svemu, situacija između Mione i Aleksića Ča zaista jako, jako komplikovana i iz minute u minutu situacije znaju da se zakomplikuju kada su oni u pitanju. Sve u svemu, Miona i on, kažu ljudi po društvenim mrežama, neće uspjeti da budu zajedno s obzirom da su jako temperamentni i nekako se i ne slažu. Ima momenata kada se slažu, ali onda budu i neviđene svađe. Aleksića napustio reality program Zadruga 7 elita na kratko kako bi otišao da potpiše papire za razvod od svoje sada već bivše supruge Vanje, a onda se vratio nazad u reality program Zadruga 7 elita. Da li će biti vanrednih ubacivanja? Da li će ući i bivši dečko Mione pa da zakomplikuje situaciju? To ćemo da ispratimo. Mnogi komentarišu, trebao bi da uđe, neka uđe, bilo bi super kada bi ušao. Da li će produkcija da usliši molbe publici ili neće? To ćemo svakako ostaviti na vremenu da saznamo i da propratimo. A kažu ljudi, bilo bi mega zanimljivo kada bi ušao bivši dečko Mione.